Pozdrav ljudi, ovde je vaš Doza, crko mi je laptop i ne mogu da završim epizode koje sam pripremio za vas, ali mogu da vam najavim ono što sledi, a to je put u Dominikansku republiku, da, tako je, aprila meseca vaš Doza putuje u Dominikansku republiku, karta je kupljena, pasoš je spreman i idemo, ali, pre nego što odem tamo, ne mogu da idem sa ovim starim novčanikom koji sam dobio na poklon. Poznato je da mi muškarci dobijamo novčanike na poklon i nećemo ih promeniti dok nam neko ne kupi novčanik. Međutim, ja sam kupio sam sebi novčanik. Da, ja sam kupio sam sebi novčanik i to je ono jako čudno što se tiče nas muškaraca. Znači, mi ne kupujemo sami sebi novčanike, nego nam neko uvek kupi, da, to je istina. Ok, lepo pakovanje, stvarno lepo pakovanje, naručio sam ga preko Amazona, nije bio skup nekih 30 eura, svideo mi se kako izgleda, tanak je novčanik u pitanju, nije ona stvačica sa karticama, ne volim te stvari, ali hajde da vidimo na što ovo liči. Ne verujem da je 100% koža, sigurno nije 100% koža, da, ali možda neki deo, iako ovde piše genuine leather, kao prava koža. Možda je jedan deo kožni ili je nešto unutra kožno, ali ovo definitivno nije, osetim to po dodiru. Možda ovaj deo samo, pošto to su te neke fore i fazoni koje čovjek nauči tokom godina kada nešto kupi, piše da je kožno, ne, nije kožno. Da, evo kao što piše, znači ima tu zaštitu protiv skeniranja, ne može niko samo tako da ukrade moje podatke ili da ukrade novac sa moje kartice, to je ono što mi je jako bitno, sviđa mi se što nije previše širok, nije previše debeo, pravo da vam kažem, teo sam kupim Tommy Hilfiger novčanik, ali on će morati da sačeka. Izgleda lepo, izgleda stvarno lepo, stvarno mi se dopada. Da, ovde ide vozačka dozvola ili šta već, lična karta, nebitno, ili ovde. Ovde imate mesta za sitniš, mada ne znam sad koliko će mi to pomoći u Dominikanskoj republici, ne znam kakva je priča što se tiče toga. Tamo čak dobijete za vašu SIM karticu, to jest za vaš telefon za SIM karticu ovako jedan metalni otvarač koji inače uvek dođe sa telefonom ili ti uz telefon, sve jedno.